Evo ga par, idu na Maldive. Ja da vam kažem iz ličnog iskustva da je top. I nadam se da ćete se lepo provesti. Na Maldive da je top. I ti nađe ovaj za koji ne mora mnogo se spuštanje po ljubi. Da. Da. Bili bi to par. Čekam, to hirurg ili šta je? Rijana, vidite ga. A ja još u poljubu. Šta radiš? Ja, steš. Ja, baš. Šalim se. Mnogo te gotivi. Ja tebe. Čekaj, je li mogući da si ti? Da si? Šta rećiš? Si dobro? Dobro, proći će to nešto. Rekao je da mu ga haplaš. A brate... Aj skloni mi te. On je rekao okay. Okej. Okej. A, ne li že malo bora kurac? Rekla mi je rekla da će da me čeka. Verujem u ljubav i u čuda neka. A da je samo sa mnom, život bih joj opet dao. Viki misli da je otišla u paonu. Dolče, dolče.